Kjuka, naravno da je interesantno čuti tebe u oči utakmice protiv tvojih. Sad, ko su tvoji, ovi ili oni? Jedni i drugi, ali trenutno više Pirot. Jedni i drugi na različite načine. Tako je, tako je. Metalac, tvoji Valjevci. Metalac, to je klub gde sam ponikao, gde sam odrastao, gde sam proveo divne trenutke. Klub koju naravno volim, koji je, smatram ga mojom kućom, ali naravno ja sam profesionalac i za sada je Pirot za mene kao Real Madrid, znači najbolji klub na svetu. Kako beš ono, ubi bene, ibi patrija. Pa da. Gde je dom, tu je porodica. Tako je, tako da. Je, upravo. Dobro, kaže, gde je dobro, tu je porodica. Tako je. Dobro, verujem da je tebi dobro ovde i da se spremate za subotu, otprilike znaš ove momke. Naravno. Mi smo tamo mogli prođemo bolje, tu pred kraj smo izgubili. Jest, dobro, Metalac. Jedna mlada ekipa dosta koja... Popravili se sad malo? Pa da, sad su pojačali sa Simovecom. Kao što sam rekao, mlad tim, igraju dobro, igraju agresivno, brzo, na veliki broj poena. Evo, juče su pobedili Slogu Kraljevu, što je za njih ogromna pobeda, jedan veliki korak ka opstanku. Ali mi moramo da iskoristimo ovaj dobar trening. Mogu da kažem da u posljednjih 15 dana trenujemo jako, jako dobro i mislim da ćemo u subotu da odigramo jako dobru utakmicu. Više nema kalkulacija. Situaciju smo kako jesmo, znači pobeda je imperativ, više nema nekog sabiranja, presabiranja, znači u subotu od prvog minuta mora se izađe da se ostavi srce na terenu i da se pobedi. E sad, ono što je jako bitno, igralo se tako kako se igralo, nekako postoji, ja bih rekao, neki psihološki trenutak da od sada pa nadalje mora da se gazi. Više nema prostora. Slažem se, upravo to što kažete, znači sada je, što se kaže, svaka utakmica biti ili ne biti. Znači više nema kalkulacija, jednostavno posle ovog prvog dela smo, nažalost, u lošoj situaciji, možda od svih ekipa u najnezgodnijem položaju, što pokazuju i pozicije tabeli, ali ja čvrsto verujem u ovaj tim, mislim da dobro radimo i da ćemo, ukoliko u subotu pobedimo, krenuti nekom uzlaznom putanjom. Posle toga imamo dva gostovanja gde možda bude svašta, to sam siguran, znači, ali kažem opet najbitnije da se u subotu odigra dobro, da se pobedi Metalac, se beleži ta četvrta pobeda i posle toga će sigurno biti za neku nijansu lakše. Ovo odlaganje je, ja bih rekao nekako malo i dobro došlo, da se sanira zdravstveno stanje svih i da se što spremnije ući dalje. Jest, imali smo neki problema sa povredicama, ja nisam igrao u Užicu, Pante je imao problema sa leđima, hvala Bogu to je sanirao, sada Đorđević ima malo problema s nekom povredom, ali ja se nadam da će imam biti spreman do subotu i da onako svi zajedno, što se kaže muški, odigramo kako treba. Neka bude tako. Da će Bog. Srećno. Da će Bog, hvala vam.